Udruženje za mlade IRIDA organizovaće tokom oktobra i novembra meseca besplatne radionice programiranja i robotike za devojčice. Više o uslovima prijave i samom projektu čuli smo od Milice Jovanov, jedne od članica programskog tima. Radi se o projektu besplatne radionice programiranja robotike za devojčice. Projekat se održava u 4 grada, Smederevo, Šid, Odžaci i Zrenjanin. Devojčice će na zabavan način i kroz igru da nauče kako da programiraju u nekim raznim programskim jezicima kroz Lego setove, to je sa Lego setovima. Jel možeš da mi kažeš do kada su prijave i ko se može da se prijavi? Prijave su do 1. oktobra i mogu da se prijave sve devojčice od 7 do 14 godina iz opštine Zrenjanin. One ne moraju da imaju prethodno znanje o programiranju i robotici, potrebno je samo da imaju želju i volju da one nešto novo nauče. A koliko će dugo trajati ta radionica? Radionice se održavaju svake subote u Njegošu, našoj školi ovde, i trajaće tokom oktobra i novembra i u decembru će devojčice ići na takmičenje u Beogradu, Vukobratićevi dani robotike. Ali možeš da mi kažeš ko sve to organizuje, možeš da mi kažeš nešto o organizaciji IRIDA? To organizuje organizacija IRIDA u saradnji sa IT Clicker centrom i Dečijim inovacionim centrom. Organizacija IRIDA je udruženje koje se bavi rodnom ravnopravnošću i edukacijom mladih o tome i mi se zalažemo za to da napravimo da postoji društvo bez nasilja. Prijave su otvorene do 1. oktobra i otvorene su za sve devojčice uzrasta od 7 do 14 godina. Nakon 10 radionica sve devojčice učestvovaće na takmičenju Vukobratovićevi dani robotike koje će se održati u Beogradu od 13. do 15. decembra tekuće godine.